Pa, na primjer, ako ja imam možda čak i transgeneracijski prenešene egzistencijalne strahove, što nije retko u ovim našim podnebljima, ja ću možda iz straha, što je čista emotivna odluka, se odlučiti za nekoga koji je finansijski dobro stojeći. U većini slučajeva muška deca se makar na ovim podnebljima vaspitavaju da ne smiju da budu slabi, da ne smiju da osjećaju emocije koje su slabe, a to je strah, tuga, to je stid. Dok je, recimo, bes, ljutnja, čak i agresivnost su prihvaćeni, nekad i poželjni, dakle ume da se izbori za sebe muškarčina. To je stvarno ozbiljna tema. Taj disbalans moći na koji niko nije pristao, koje ljude prosto snađu, onda se nađu u nekoj počinjenoj poziciji, a ne vide razloge za to. On smatra time što se oženio da je on, da je sve jasno tu. Ta žena zna se šta će raditi. Njemu se to podrazumeva. Ali njoj se to nije podrazumevalo, zato što i ona jednako obrazovana radi, čak ima i bolju platu. Njoj to nije bilo u tom paketu. Konflikt je zapravo nešto što nas snađe kao rezultat nekog nesporazuma, neispunjenih nekih očekivanja, nezadovoljenih potreba i tako dalje. Da bi to bilo konstruktivno, prvo moramo da vidimo da li mi ulazimo u taj konflikt kao u debatu ili kao u dijalog ili kao monolog. Najčešće se dešava to da dođe jedan od partnera i kaže: slušaj, sad ću ti ja reći. To je monolog ili saopštenje za javnost. Znači, šta time postižemo? Mi smo nekoga samo obavestili, slušaj da ti ja sad da ti objasnim šta se desilo i koje to značenje imalo i tako dalje. I ti nemaš tu pravo glasa. Debata je isto problematična. Debati, dakle, mi se borimo za pobedu, mi se ne borimo za razumevanje, za novo saznanje neko. Mi se borimo za pobedu. Znači, šta je debata? A dijalog, poziv da se učestvuje u dijalogu, to je već drugi par rukava. Tu je rešenje da svako odustane od te svoje naučene igranke. I ovaj što navaljuje, baš tada, iako mu cijelo biće, vratno u tom trenutku govori: sad ga stisni, sad neka kaže, sad morate da rešite. A da kažem, i ova tehnika mirroring, gdje ti jasno kažeš šta te muči, a onda ja trebam da ti pokažem da sam te čuo, da pokažem da se trudim da te razumijem i da što bolje ponovim to što si ti rekli. I onda se dešava nevjerojatna stvar, da čovjek ne može ponoviti jednu rečenicu, a misli da je hiperinteligent. Aha, znaš zašto se to dešava? Dobrodošli u još jednu epizodu Spotlight podcasta. Nalazimo se u poznatom ambijentu u studiju ekipe podcast.rs. Ako ste pojedinac ili firma, a želite da snimite svoj prvi podcast, javite se ovoj ekipi. Moja današnja gošća je Jelena Stanivuković, ona je master kliničke psihologije i psihoterapije, a inače i koosnivač instituta Beautiful Minds, J&D. Jelena, dobrodošla u Spotlight podcast. Bolje te našla, Janko, i hvala na pozivu. Jelena, mi ćemo danas pričati o emocionalnoj inteligenciji. Ti si inače jako poznata zajedno sa svojim poslovnim partnerom na Instagramu, nisam rekao, u pitanju je Beautiful Minds J&D profil. I vi tu onako dosta pričate nadugo i na široko o emocionalnoj inteligenciji. Tu je i knjiga, tu su i neke društvene igre, o tome ćemo sve pričati. Recimo, molim te, kako si se ovako zainteresovala najviše za emocionalnu inteligenciju i kako je sve to krenulo? U principu, kada se bavite psihoterapijom i generalno psihologijom, na kraju se najveći broj tema, odnosno ono što se dešava u radu sa ljudima, je zapravo rad na emocionalnoj inteligenciji ljudi. To je u suštini kako da prepoznamo svoje emocije, kako da ih kanališemo, kako da ih pretvorimo koliko su nezdrave u zdrave, jer upravo to što emocija sobom nosi je motivacija za nekakvo ponašanje. I ukoliko je emocija nezdrava, onda će nas motivisati na ponašanja koja nisu konstruktivna. Tako da rad u psihoterapiji, naročito ove vrste psihoterapije koje se bavim ja i mi je Beautiful Minds, što je racionalna emotivno bihevalna terapija, odnosno RNKBT, upravo se zasniva na tome da se menjaju nezdrave emocije u zdrave preko uverenja iracionalnih koje menjamo u racionalno. Ali bit će priča o tome kako nastaju emocije i kako ih mi doživljavamo. I reci mi, kod te konkretno metodologije, tumačenje je ključ, je li tako? Tako nije je. U stvari, mi ne doživljavamo te neke određene loše emocije isključivo zbog situacije u kojoj smo se našli, već zbog naše neke interpretacije konkretne situacije. Baš tako. Možeš li da mi kažeš šta je problem sa tolikim tumačenjem koje nas odvodi u neke iracionalne momente razmišljanja? Ako kada doživimo nešto, odnosno input iz svih pet čula prolaze, ne znam, kroz talamus i onda idu u nešto se zove limbička struktura, dakle to je
nije neokorteks, nego limbička struktura, to je, možda si čuo, si, dosta se priča amigdala, hipokampus i tako dalje. I tu se suštinski generiše najveći deo emocionalnog odgovora. Uh-huh. Međutim, takođe sve te informacije putuju jednim dužim putem do prefrontalnog korteksa. U prefrontalnom korteksu su smeštene naše egzekutivne funkcije, dakle naša sposobnost rasuđivanja, logičkog zaključivanja, planiranja, inhibicije, impulsa, donošenja odluka i tako dalje. Znači sve ono što suštinski čoveka odvaja od životinja, ajde kako da kažem. Ajde kažem, u tom prefrontalnom korteksu su se dešava taj kognitivni dio, ili ta dublja analiza. Tako je, tako je. Ali mi imamo tu mogućnost da koristimo i to ono što se dešava u psihoterapijskom radu. Jer inputi iz onoga svega što se dešava oko nas i u nama ne idu samo tim kraćim putem do limbičkog sistema, nego idu i tim dužim putem. Samo što je ovaj kraći i brži i mi često ne sačekamo dovoljno da ukrstimo informacije koje smo dobili iz našeg egzekutivnog sistema i da izaberemo možda bolju reakciju za nas. Da li to nas znači da amigdala ima neku vrstu prečice za neke određene informacije koje nijesu do kraja obrađene i onda ona nama daje nešto što bi bila neka intuitivna reakcija? Impulsivna, automatska. Aha. Jeste, amigdala je jako važna i zajedno sa hipokampusom i još nekim strukturama. Prvo hoću da kažem da je ovo tako jedno šematizovano i pojednostavljeno pričanje da bi se lakše razumelo. Da kažem, jasno, to je daleko kompleksnije od ovoga sad, ako jedan centar i drugi centar i to je tako, nije baš tako. Ali da bismo lakše razumeli, tako pričamo, malo pojednostavljeno. U suštini, taj kraći limbički put subkortikalne strukture, tu se nalazi banka naših emocionalnih sećanja. Dakle, sve što smo doživjeli lepo i loše vezano za određene događaje je uskladišteno upravo tu. Od kad kreće to? Od kad mi krećemo da pamtimo? Jer vidio sam da u nekom malom istraživanju koje je prethodilo ovoj emisiji ti si uputila na neke knjige, ja sam nešto pokušao tu na brzinu da se informišem. Reci mi, u kom momentu mi krećemo da na neki način taložimo te informacije, je li to neka prva, druga, treća godina života, i vidim da dosta nekih, da kažem, informacija koje ne prolaze kroz taj proces evaluacije se tu se storidžuju. Apsolutno se storidžuju informacije, inputi koje dobijemo od prvog dana, sada na različitan način, ali da ne ulazimo u jednu sad još širu dublju oblast. Temu. Da. Izvini, molim. Ti znam da je interesantno, da te zanima. Hoćeš da pojednostaviš, da. Ja te uporno uvlačim u ovaj imamo dio. Vrlo ambiciozan plan što sve treba da ispričamo. Jasno. Ja hoću kraćim putem. Može. Dakle, taj kraći put koji smo rekli je jako važan. Njega imaju životinje, bez njega ne bismo preživeli. Uh-huh. Dakle, tu, to je, da počasno pričam, banka emocionalnih sećanja, sve što smo doživeli i kad je tu. I uloga toga je da nas suštinski zaštiti i da nam skrati put. Dakle, mozak želi da što više stvari automatizuje i da nam skrati vrijeme procesuiranja. Šta god da radimo, mozak će tražiti prečicu. Znači, stereotipi, predrasude, sve to bazirano na tom automatskom mišljenju. Pojednostavljamo, želimo da što laganije prođemo i brže da skratimo raznorazne procese. Ali kraći put je bio mnogo važan, važan i dalje, za slučaj neposredne iznenadne životne opasnosti, gde nemamo mi vremena da razmišljamo. Da je ono što si ti rekao intuitivno, zapravo instinktivna automatska reakcija. To je ono što je vezano za naše pretke i one, jeli, sakupljače i lovce. Jeste, to sam i priču čuli već čuvena puta. Priča, jeli, okay, u tim momentima je bitna. Bitno je, može se i danas naći takva situacija, da smo životno ugroženi, apsolutno ne dovodi se u pitanje opravdanosti postojanja. Mozak je savršen, jasno, potpuno savršen i sve se zna zašto postoji. Jasno. Međutim, nema mozak moć da razlikuje da li je opasnost zaista realna i da li je to zaista životna opasnost. Dakle, sve što mi procenimo da je jako opasno ili ako je skladišteno u toj banci sećanja, to je čuveno emocionalno uslovljavanje, ako je neko se zaglavio u liftu i strašno se uplašio za svoj život u tom trenutku, taj strah od lifta će biti toliko jak da će ta osoba imati i instinktivnu reakciju da pobegne, da ne uđe u lift. Koliko god to bilo možda besmisleno i koliko god da još 10 ljudi ušlo u taj lift i nikom ništa nije bilo, to je jako. To je ta, recimo, reakcija amigdale. Ne može čak ni da uključi procesuiranje iz drugog dela mozga, odnosno može, to se radi na terapiji i tako dalje. Može da se dođe do toga, se prevaziđe. Ali to je to. Skladište se sve informacije koje su važne. Što je emocija bila intenzivnija,
To je ona više zabeležena, kako da kažem, dublji trag je tu. I to će reakcija u sličnoj situaciji biti brža. Imaćemo manje mogućnosti da ošte sačekamo i da razmislimo o tome šta se dešava. Ali daleko od toga da smo mi nemoćni i da smo slepo vođeni našim emocijama. Evo sad ću ti dati jedan primer. Ako smo neko ko recimo reaguje strašno burno na partnera kad god nas prekine, zato što smo to možda upamtili iz detinjstva da je otac ili majka nas prekidala, nije nas dovoljno poštovala, dismisovala onako, tvoje mišljenje nije važno, bila stroga šta god ili bio strog. I to smo poneli kao neki utisak nečeg jako lošeg. I svaki put kad partner nas prekine, mi smo u stanju da eksplodiramo, da nekom drugom možda nije jasno zašto je tolika sad ta reakcija možda nesrazmerna, odnosno to što se desilo. Da. I mi ćemo reći ne mogu to da podnesem, ne mogu to da izdržim, možda i nesvesni da mi reagujemo suštinski na nešto iz detinjstva, iz prošlosti, da nije to srazmerno onome što se dešava. Ali ista ta osoba, ili evo ako sam to ja, na primjer, ako odem u firmu i na sastanku sam i direktor me ili moj nadređeni me prekine, pa pitanje da baš da ću mu reći mršiš ti, da. Sad idem ja zatvoriti vrata da i otići. Da mu odbrusim, da. Dakle, imam tu mogućnost da inhibiram tu svoju impulsivnu reakciju koja mi se javila. Najčešće imamo, samo biramo da je ne upotrebimo. Jer su najčešće taj repertoar naših impulsivnih ponašanja je toliko puta ponovljen i uvežban da je negde postao deo nas, da ne kažem deo naše ličnosti. I onda to ljudi kažu da to sam ja. Ok, jesi ti to ti zato što si prevežbao, proučio i tako naviko se ponašaš, ali to ne moraš biti ti. Imamo mogućnost, imamo moć da koristimo više performansi našeg mozga nego što koristimo. To je kao da smo koristili telefon, onaj neki stari Motorola bez kamere, pa smo kupili iPhone, ali nešto nikako da počnemo da koristimo sve što nudi iPhone. Nego smo se zadržali na Motorola i samo okrećemo broj i šaljemo poruke. A ne tražimo ni, koristimo ni pretraživač, ni kameru, ni snimanje glasa, ni mapu, ni ništa. U ovoj lijepoj knjizi koju si mi ti dala, inače u pitanju emocionalna inteligencija Daniela Golemana, ja sam tu naučio fino nešto i kaže emocija potiče od latinske riječi imovere, nadam se da je to to, imao sam sigurno neki tri iz latinskog, što je glagol koji znači pomjerati se i kretati se. I onda mi je odmah to podsjetilo na jedno pitanje koje kaže da li onda svaka emocija podrazumijeva određeno kretanje, podrazumijeva određenu reakciju? Jeste, u pravu si. Jedna važna uloga emocija je zapravo, zašto mi imamo emocije uopšte, da bi nas one motivisale na određeno ponašanje, odnosno da bi nas spremile za nekakvo reagovanje, za adaptaciju, odnosno na ono što se dešava oko nas. U tom smislu, ta emocija ne mora nužno da motiviše i spremi organizam za kretanje. Nekad će baš da spremi za povlačenje. Jasno. Ili za ono, retreat, potpuno stani, freeze, ne radi ništa, i tako dalje. Zavisi u koju emociju smo upali, kako da kažem. Ali to je reakcija na određenu situaciju. I tako, da. Znači, motiviše nas na reakciju i ona se vrlo dešava, svaka emocija se vrlo materializuje u našem telu. Dakle, to nije nešto se dešava, ne znamo nija gde, nego svaka emocija pokreće biološke, hemijske procese koje dovode do fizioloških reakcija i to je sve u funkciji pripremanja organizam na neko reagovanje ili ne reagovanje, na nekakvo ponašanje, kako da kažem. Tako da, da, i zato je važno, i ovo što mi radimo u terapiji, da vidimo ta emocija koju smo doživjeli, ona je tu, mi je doživljavamo, nema potrebe da kažem, da krivimo sebe, da se ljutimo na sebe kad smo već doživjeli, bez obzira što je nezdrava, na primjer. Ali je momenat da se preispita zahvaljujući čemu mi upadamo u nezdrave negativne emocije. Mnogo tu ima doprinosa, ono što si na početku me pitao, na koji način mi održavamo negativnu nezdravu emociju u sebi. Emocija bi samo od sebe došla i prošla. Da. Ona neće ostati tu zauvek ukoliko mi ne podrivamo s nekakvim našim razmišljanjem i sa našim uverenjima. Ne mogu ja biti ljuta ceo dan zato što me neko iseka u saobraćaju. Ja ću u tom trenutku, možda će biti impulsna reakcija, se naljutim ili ću da se uplašim.
Ali tek ako ja nastavim da razmišljam i da pujdem se razmišljam kakav budala, vidim šta uradi, komu dade dozvolu. Zašto se meni uvek dešava? Nema, ja sam baksuzma, ovo je strašno. Evo sad ću, ne znam ja, što će se desiti sa mnom. Stalno ja. I to će mene da održava u nekom, u toj istoj emociji i otići ću još u gore raspoloženje. Tako da uvek tu ima i ovoga šta, na koji način mi možemo da doprinesemo održavanju negativne emocije, a istim tim putem, razmišljanjem, samo drugačijom vrstom razmišljanja možemo da utičemo i na smanjenje intenziteta emocije ili čak i na promjenu, da doživimo potpuno drugu emociju. Umjesto nezdrave, zdravu. Ne pričamo o tome, treba da doživimo pozitivnu emociju ako nam se dešava nešto što nije dobro za nas. Ali ne moramo da doživljavamo ni nezdravu negativnu emociju. Kao što su bes, kao što su krivica, kao što su preterana ljubomora, kao što su stid, kao što su sram, kao što je anksioznost. To su sve blokirajuće. Zašto? Pitao si me da li nas emocija sprema na pokret, na akciju. E pa nezdrave negativne emocije nas ne motivišu na pravi način. Nismo najracionalniji u besu. Nisam sigurna da pravimo dobre izbore kada smo preterano besni. Kada osjećamo strašnu krivicu, krivica traži kaznu. Znači mi počinjemo da sebe kažnjavamo, razmišljamo o sebi da smo kompletno loši, da se moramo biti kažnjeni. Kako to motiviše nekoga da postane bolji? Znači, nudi se alternativa, na primjer, u odnosu na krivicu, to bi bilo kajanje ili žaljanje. Žao mi je što tako pokušat ću da se ispravim i da sljedeći put to ne uradim. A ne, ja sam zbog toga sad loš čovjek i treba me ubiti. Dok to pričaš kazna, opet blaga digresija, sasvim me motivisala. Slušao sam često Petersona i ovako u jednom momentu je jako fino rekao jednu stvar. Ja imam psa i od kad sam dobio psa, evo 4 godine, prvi put sam dobio životinju, da kažem, uzeo sa ulice sa 36 godina. Bela i ja se družimo već 4 godine intenzivno. Od kad je Bela tu, svaka mala stvar koja se desi kod krivog mosta u Podgorici je čuveni veterinar i svako malo trčimo. A ja za 4 godine nisam siguran sam jednom izvadio krv. I onda sam se pitao zbog čega je čovjek takav. I Peterson je ponudio jedno fino objašnjenje. On kaže da čovjek je negdje u podsvijesti ili u svijesti negdje osjeća da do kraja nije kvalitetan. On osjeća da ima određene stvari kod njega koje nisu dobre i na taj način sebe blago kažnjava. Vrlo često smo bolji prema psu i prema kolegi i prema partneru, a nijesmo dobri prema sebi. To me ta kazna moment inicirao ovaj jednu blagu digresiju. Ne, sad smo otišli digresiju, ali kad se već pomenuo, moram ja da kažem zašto je loše razmišljanje nisam dobra osoba. Treba me kazniti, to je kada osjećamo strašnu krivicu. U stvari mi samo sebe, samo kažnjamo. Zato što još niko nije postao bolja osoba tako što je sebe ubedio da je loša. Ako sam ja kompletno loša osoba, to je nešto, onda neko moje trajno svojstvo, onda ne vredi ni da se trudim da promenim bilo šta. To krivica otvara vrata direktno za depresiju. Zato je nezdravo to. Ja ne kažem da to nije ljudsko osjećanje, da se to ne dešava ljudima, ali postoje načini i mehanizmi da se umjesto toga ispravnim načinom razmišljanja koje je realističnije i fleksibilnije, da ne podgrevamo kod sebe ili da ne uvodimo sebe u krivicu, nego na primjer u križu savesti, u kajanje, u žao mi je, daj da promenim šta mogu. Vrlo često sad nisam siguran zbog čega lideri misli globalno ovih dana upravo forsiraju taj moment da se čovjek rodi loši kroz proces života, postaje bolji i tu negdje i Tim Grover, jedan od motivacijenih govornika, guru i sportista, govori jeli rođen loš, ostvario se kao dobar, ajde, to je malo nespretan prevod. Ali dobro, da se vratimo na ovaj naš dio. Reci mi, pomenuli smo amigdalu i sve te neke njene šorkate koje ona ima. Reci mi, zbog čega je to o čemu si ti malo prije govorila, zbog čega mi pored sve te evolucije i tih nekih alata koje smo dobili tokom procesa evolucije, zbog čega mi naglo postajemo loši, naglo mijenjamo raspoloženje, naglo imamo burne reakcije? Vidi, svako od nas, siguran sam da ima neki svoj okidač. I ne reagujemo svi, odnosno najveći broj ljudi ne reaguje burno na sve. Da. Ali postoje neki okidači, svako ima svoje crveno dugme, koje kada se pritisnu smo u stanju da odemo u crveno od 0 do
ne znam, do 7000 obrtaja. To je činjenica i to se dešava. Prvo, svi smo drugačiji i čak smo i genetski predisponirani drugačiji. I to je sad čuvena priča o temperamentu. To je to biološko jezgro naše ličnosti, gde mi imamo unapred... Da li je naš temperament naša sudbina? Pa ne bih ja to tako rekla. Da li je to tendencija da reagujemo na određene klase stimulusa na drugačiji način, tipa neko je sad, ovo sad što pričam je po Kloningerovom modelu, biopsihosocijalni model ličnosti, koji je jedan od najaktuelnijih danas, Kloninger i Švakić. Neki od nas su s urođenim predispozicijama, na primjer, da traže novinu. To su ljudi koji su probativni, koji hoće da eksperimentišu, koji jako teško mogu da prate repetitivne stvari, dosadne poslove i tako dalje. To jeste nešto što je u njima. I najverovatnije bi bilo dobro za njih da ne nađu nikad takav nekakav posao. Ali to ne znači da su oni sada bačeni na milost i nemilost svom temperamentu. Oni mogu mnogo što s tim da urade. I mogu da se pomere u poziciju koja je povoljna za njih, odnosno da stave taj temperament pod kontrolu. Neće nikada postati diametralno suprotni od onoga što jesu, ali nisu robovi toga. Jasne. Neko od nas je sklon izbjegavanju štete. To su recimo ljudi koji su predisponirani za anksioznost, koji su malo strašljivi, introvertni i tako dalje. Opet neka treća kategorija koji traže nagradu, reward seeking i tako dalje. To nas negde definitivno određuje, kako da kažem, reagovanje, neto na, kako sam je rekla, na određene klase stimulusa iz našeg okruženja. Ali tek nakon toga, odnosno na bazi tog karaktera se razvija, na bazi temperamenta se razvija posle karakter. E, to je ono sa čime se mnogo može odigrati. A karakter se gradi, odnosno šta utiče na razvoj karaktera? Okruženje, sredina, kultura, porodica, važni drugi i roditelji, nastavnici, kasnije vršnjačka grupa, mediji, kultura. I to ono što se onda uradi na bazi toga, na bazi temperamentarnih osnova, kakav će karakter na kraju izaći. Jasno. Reci mi, koliko ta neka formalna logika ima svog upliva u donošenje nekih bitnih odluka, kakve su izbor partnera, izbor profesije, posla kojim ćemo se baviti i koliko je taj neki upliv emocije u takve neke odluke prisutan i ključan i zbog čega je to u stvari tako? Nisam, sigurno sam te razumela šta si me pitao, da li koristimo dovoljno... Da, stalno se prepliću, taj neki racio i emocije kod donošenja nekih ključnih životnih odluka. I sad mi je uvijek onako zanimljivo taj neki procenat zastupljenosti kod bitnih odluka, koliko prevlada emocije, koliko prevlada racio prilikom izbora recimo partnera i prilikom izbora profesije. Mislim da kada bi zaista bilo dovoljno upliva racija u takve odluke, da bi pravili mnogo bolje i pametnije izbore svi zajedno. A ljudi uglavnom misle, naročito ovim krajevima, da ja nikad nisam bio ili bila proračunata, ja uvek idem srcem, biram srcem i kao šta tu maltene ima racio da traži kada su takve stvari u pitanju. Upravo to. Pa ajde ovako da postavimo stvari. Ako ja biram srcem, a posle ću objasniti šta u stvari to znači. Dakle, ja uopšte ne koristim logiku, ne koristim svoje egzekutivne funkcije, nema planiranja, nema ničega, nego ja samo slušam svoje srce. To bi onda najverovatnije značilo da ja ne mogu da, uopšte neću da učim neki ispit koji je meni dosadan. Zato što je moje srce i emocije su rekli ovo je dosadno. I ja neću budem proračunata, znači ako je meni dosadno, ja ću biti iskrena i prekinuću s tim. Je li tako? Jasno. Znači, nije emocija samo ljubav. Ljudi misle da emocije sa ne emocije su i strah, i bes, i ljutnja, i ogorčenost i tako dalje. Sve su emocije. Da. I ako je neko emotivan, ali ide srcem, to znači da slepo sledi svoje emocije. Znači, ne mogu, neću da istrpim ništa što je dosadno, neću da istrpim ništa što je naporno, to mi prosto smeta, ne prija mi, neću da razmislim dva puta o tome zašto je to dobro za mene ili nije. Isto tako ako biramo partnera i biramo na bazi srca, ako sam se zaljubila, sviđa mi se jako taj čovjek, to je sve super, ali neću uključiti svoj racio. Što to znači? Da neću razmisliti koliko se
životni stil tog čoveka razlikuje od mog, ili na primjer koliko imamo zajednički cilje uopšte, da li je to što osoba za vezu, da li on hoće isto što ja, koliko se poklapamo, da li on ima uopšte kapaciteta da mi pruži ono što meni treba, da li sam uopšte razmislila što meni treba na kraju krajeva, ili eto sviđa mi se i to je to, sad ću ja sa njim. Znači ja bih rekla da tu baš ima jako malo korišćenja tog racionalnog dela i da ljudi ulaze u možda i u poslove i u brakove na bazi emocija, ali ne na bazi nužno ljubavi, nego možda na bazi straha, na bazi razno raznih strahova. Pa, na primjer, ako ja imam možda čak i transgeneracijski prenešene egzistencijalne strahove, što nije retko u ovim našim podnebljima, pa i uz priče, vratno, u koje smo odrasli i tako dalje, ja ću možda iz straha, što je čista emotivna odluka, se odlučiti za nekoga koji je finansijski dobro stojeći. Koliko je to danas po tebi prisutno kod nas, evo konkretno u tom slučaju? Naprimjer, ja budem dio neke konverzacije i recimo moja dobra prijateljica mi kaže da u razgovoru s jednim čovjekom on je rekao, ja tebe razumijem, ali ti si zaljubljena u moj intelekt. Ja bih se zapitao čemu je problem. Mm-hmm. Znaš, opet sam čuo skoro druga varijanta. U toj osobi si vidio nekog ko može da te dovede do određenog cilja i da tebe učini boljim. U čemu je problem? Znaš, nekako često imam utisak da ljudi to onako dosta bluntly shvataju. Ne vidim u čemu je problem ako je i to jedan od nekih motiva ili to odmah puće na neku proračunatost. Ja mislim da ne. Ja mislim da ne. Sve su to resursi koje osoba nudi. Znaš, ako ja imam utisak da određena osoba, da je možda jedan glavni njenih kvaliteta to što ću ja uz tu osobu biti najbolja verzija sebe, mm-hmm, i kroz taj osjećaj će nam oboma biti dobro. Je li to problem? Pa ne znam, to treba pitati osobe, da li im je problem. Znaš, ne, onako, često te neke stvari su onako neki tabuji, mm-hmm, znaš, i onda kad čujemo tako neke terminologiju, jeli, neka ljubav odluči, neka srce odluči, mm-hmm, ili, biram partnera kroz ljubav, koliko zaista smo mi u mogućnosti da identifikujemo taj neki konglomerat nekih razloga koji se dovode u pitanje kad je takva jedna odluka. Ja, to je vrlo problematična i to je zanimljiva priča o braku, što sad se često čujem kako danas ljudi, jeli, ulaze u partnerske odnose ili u brakove zbog financija, gde je tu ljubav i tako dalje. Da. Ali ajde da malo razmislimo o istoriji braka. Kad je ljubav počela da se vezuje za brak? Ranije se znalo zašto se ulazi, da se ojača ekonomski, da se ojača porodica, da se podignu neka deca, da ima ko da radi, jel tako? Skoro neko sam čuo, kaže, brak institucije koja je tu da bi nam ukazala na to, jeli, ko se bavi djecom u zajednici. Dakle, ja se bojim da smo mi možda napravili haos kada smo počeli da insistiramo na ljubavi, odnosno na braku iz ljubavi, pa onda još smo otišli korak dalje, pa onda očekujemo idealizacija toga, da očekujemo da je to naš soulmate, da do kraja života mora da nas gleda istim očima, da nas jednako voli, da tu strast nikad ne prestane, i onda se, jeli, razočaramo usput kada shvatimo da to zapravo brak je jedan ozbiljan rad sa, gde je potrebno da postoji zajednički interes i zajednički cilj da bi moglo da se opstane. Znači ta preterana možda idealizacija, romantizacija, uloženje u brak samo isključivo na bazi ljubavi s idejom da će to takva ljubav netaknuta trajati zauvek. Vječno. Vječno je možda upravo i razlog što se ljudi razočaraju češće, pa možda izlaze češće iz braka. Mm. Kaže, razvoj samospozna emocionalnog toka. Reci mi, to je jedan moment u partnerskim odnosima. Često razmišljam koliko zaista partneri kada ulaze u taj partnerski odnos, koliko oni imaju te samospoznaje i kako bismo mi definisali tu samospoznaju i čega je ona u stvari preduslov. Je li samospoznaja kao takva emocionalna samospoznaja preduslov te emocionalne kontrole ili su oni usko povezani?
Jako je važna u svakom slučaju za svakog pojedinca, naročito u kontekstu relacije sa drugim ljudima. Važna je i neovisno o što drugim ljudima. Svako za sebe bi trebao da se potrudi da razume koji su njegovi motivi u ponašanju u svakom smislu, u svakom trenutku, da prosto razume koje su njegove potrebe, da zna ako nešto radi, zašto to radi. To je ona priča da prepoznamo koje emocije osjećamo. To je ono priča, jeli, da joj možda nekad i damo ime, jeli? Jer... Apsolutno, i da proširimo malo taj emocionalni rečnik, da ne ostanemo u varijanti je nešto sam nervozna, loše sam, a ne znam tačno da kažem zašto i šta je ključni aspekt koji mene trigirovao tu da bi ja upoznala sebe. Šta se dešava sa emocijama koje ne analiziramo na taj način i koje lebde, jeli tu malo Freud priča o tim lebdećim momentima, ne baratam terminologijom, ali prilike mi jasno o čemu priča, šta se dešava s njima? Šta se dešava s emocijama koje ne krstimo nekim imenom ili se ne bavimo? Da ne možemo da pomognemo sebi. Svaka emocija nosi informaciju o to da li je neka naša potreba zadovoljena ili nije. Kad je zadovoljena potreba, osjećamo prijatnu emociju, kada nije zadovoljena, osjećamo negativno. I ako mi ne pročitamo tu informaciju, dakle šta osjećamo i koja potreba nije zadovoljena, mi nećemo moći sebi da pomognemo. Ovako, ako ja znam da nisam samo loše, nego sam možda potištena ili tužna jer me nisu kolege zvale na pauzu, a izašli su da popiju kafu, mene nisu zvali, možda moja potreba za konekcijom, za bliskošću nije realizovana. Pa onda mogu da uradim nešto sa tim. Mogu da ja posegnem ka njima, da pokrenem razgovor, da pokušam promenim strategiju ili mogu tu potrebu da zadovoljim na drugi način, tako što ću pozvati svoje neke prijatelje, svoju prijateljicu, svog partnera. A ako se ne bavim time, ja neću znati šta treba da rešavam, samo mi je loše, loše mi. I onda šta ljudi rade, odlaze u anesteziranje, alkohol, binge watchovanje TV-a, igranje igrica, preterano izlaženje, promiskuitet i tako dalje. Dala si neke primjere, baviš se tim tehnikama, to je ovako usko polje tvoga djelovanja i kroz knjige i kroz ove društvene igre, pomenut ćemo to sve. Koje su to neke tehnike, Jelena, koje nam pomažu da se, jeli, da vježbamo tu emocionalnu samospoznaju i pratimo taj neki tok? Da ostanemo malo sami sa sobom i sa svojim emocijama, da ne bežimo od njih. Šta god da osjećamo, da prihvatimo da su tu i da ih znatiželjno posmatramo. Da probamo da se ne identifikujemo sa njima. To je ona priča, ako kažeš ja sam besan, ti si onda sav besan, to nema prostora ni za što, ti bese postali jedno. Ali ako kažeš osjećam bes, time se stavljaš na jednu distancu. I ok, osjećam bes u ovom trenutku, možda istovremeno osjećam još neke druge emocije, kad bi malo bolje razmislio. Dakle, da se ne pravi ta fuzija s emocije, nego se malo distanciramo, da sednemo sa njima i da razmislimo. To je jedna od stvari jako važna kad pričamo o emocionalnoj inteligenciji. A u kontekstu partnerskih odnosa, dobro je definisati sebe u prethodnim partnerskim odnosima. I kad, obično kad pitam tako klijente da mi pričaju o prethodnim partnerskim odnosima, zašto je došlo do prekida, čime su bili zadovoljni, čime su bili nezadovoljni, jako lepo umeju da definišu svoje partnere. Tačno šta su radili da je dobro, šta su radili da nije dobro i tako dalje. A kad ih pitam, a kakvi ste vi bili u tom odnosu, šta ste vi doneli na sto, tu se zbune. Retko ko zna da odgovori na to pitanje. Do te mere nekako ne razmišljamo o sebi. Ne razmišljamo o sebi sve to što smo mi poneli kao možda ranu i povredu ili iz detinjstva ili iz prethodnih odnosa, na koji način će to ili je ugrozilo moj sadašnji partnerski odnos. Jer rana koja se ne leči krvari po drugim obično. Tu treba osvestiti to. Za početak, da li imamo strah od vezivanja ili da li imamo strah od gubitka, to u principu strah od gubitka sebe, ili imamo strah od toga da ćemo izgubiti partnera. Uglavnom je ili jedan ili drugi, nekada imamo oba straha pa se aktiviraju kako kada. I da vidimo kako taj strah može da utiče na moju vezu. Kako ću ja njega da kontrolišem, da ga obuzdam. Imam nekak utisak da to pričaš je da je opšti dojam da mi mnogo bolje analiziramo tuđe živote nego sopstveni, i to se naprosto samo
prenijelo na partnerski odnos, a kako smo s partnerom u jednoj intenzivnoj, cijelonedeljnoj, cijelogodišnjoj komunikaciji, interakciji, onda je vjerojatno i taj moment intenziviran. Koliko ti zaista imaš utisak da mi radimo po tom pitanju, da se stavljamo u cipele drugih ljudi, da pokušavamo da razumijemo iz kog ugla oni nas posmatraju i šta je možda to zbog čega su oni reagovali na određeni način? Koliko uopšte mi imamo vremena danas i koliko percipiramo život iz te neke vizure? Evo to, Janko, što si pomenuo, to je zapravo empatija. Ni malo slučajno, jer je to sljedeće pitanje. To je izuzetno važno i jedan od stubova emocionalne inteligencije. I mi se svi negde rađamo opremljeni biološki. Imamo te mirror neurone, neurone ogledala, i da ih nemamo ne bismo bili u mogućnosti da se rastužimo kada gledamo film i tužnu sudbinu glavnog junaka. Ne bismo, znači to je empatija, mi smo se saživeli sa njim, kako da kažem, osjećamo to što on osjeća i prosto se rastužimo. Dakle, mi uglavnom imamo, šta više, ako neko nema empatiju, hroničan dostatak empatije je dijagnostički signifikantan i relevantan za dijagnozu najčešće poremeće ličnosti ili raznih poremeće spektra autizma i tako dalje. Ali, da li ne radimo dovoljno na razvijanju empatije, to je apsolutna činjenica, i da li odgoj, na primjer, i vaspitavanje, naročito muške dece, mada ne volim da generalizujem, da li nas sprečava, da li ih sprečava da osjećaju dovoljno empatiju, to je tačno. Izvini, završi. U principu, u većini slučajeva, muška deca se makar novim podnebljima vaspitavaju da ne smiju da budu slabi, da ne smiju da osjećaju emocije koje su slabe, a to je strah, to je tuga, to je stid. Dok je, recimo, bes, ljutnja, čak i agresivnost su prihvaćeni, nekad i poželjni, dakle, ume da se izbori za sebe muškarčina. I radost je okej, ali ove emocije nekako ne. Dok devojčice, to je čak i poželjno još, ako gledamo istorijski, to je bio znak ženstvenosti, ženska suza, jeli, strah, zaštiti me. I tako da su ženska deca češće u kontaktu sa svojim emocijama, jer im je prosto moglo biti, kako da kažem, tako su odgojene. A ja da bi osjetila šta ti osjećaš, ja moram da dođem u kontakt sa takvim emocijama u sebi, da probudim njih kod sebe, da bi ja mogla da osjetim tvoju tugu, da se stavim, kako da kažem, u tvoju poziciju. Znači... I onda oni muškarci i dečaci koji su prosto vaspitavani da to nije okej, da ne trebaju da se plaše nikad, da osjećaju stid, tugu, onda oni ne mogu da uđu u empatiju jer beže od tog dela sebe. To osjećanje ni sebi nisu dozvolili. I onda je klasična priča, neće da sasluša ženu kada priča o konfliktu sa prijateljicom i što je tužno toga što je Sova nije javila. Muškarac će odmah skoči na rešavanje problema. Uopšte ne može da empatiše, nego će odmah kaže, ajde, molim te, uradi to, ajde, čega se ti sekiraš, kakve su to gluposti i tako dalje. Ili možda to gleda kao neku vrstu chit-chata ili kako kažemo, kao neku vrstu, nije blagog ogovaranja, ali... Možda ima i toga, nego pričamo o momentima kada žena apsolutno pokazuje tugu, žaljenje, kako bol zbog situacije sa trećom osobom, gdje muškarac će prije da skoči na rešavanje problema i ne može da empatiše, zato što ne može se poistovjetiti s tim emocijama u sebi. Zanimljivo, u korijenu nekog odgoja, i ako ja dobro čitam to što si ti rekla, odnos roditelja i oca i majke prema ženskom djetetu upućuje na jedan značajno bolju osnovu za razvoj emocionalne inteligencije nego što je to u stvari kod muškog djeteta, koje je na neki način osakaćeno sa takvim nekim tradicionalnim odnosom, i onda ono naprosto bude onako, ne bude pripremljeno na adekvatan način da u odnos, partnerskom odnosu... U suštini jeste, ja stvarno mrzim generalizacije, to nije fair tako reći, u pojedinačnom slučaju imaju kontri primjera. Ali, naravno, u slučaju u kome, recimo, muško dijete podignuto sa samohranom majkom. Tako je, i mnogo muškaraca je apsolutno u kontaktu sa svojim emocijama i apsolutno je u stanju da empatiše. Jasno. I ima žena koje opet su tu, možda i njih sudbina, kako da kažem, život usmerio da moraju same da se bore, da moraju da razviju kod sebe dosta tih muških, što je sad jako popularno, muške energije da koriste. Da. Pa su možda i one zapale sa kao manje empatije. Ali voljela bih da ispričam nešto za empatiju, što mislim da je jako važno. Još jedan od razloga zašto ne koristimo svoje kapacitete za empatiju kad su nam najpotrebnija, to je
kada se sukobljavamo sa nekim, kada je rasprava, kada je takva situacija. Žustra neka. Da. Postoji nešto se zove fundamentalna greška atribucije. A to je sklonost da sebe doživljavamo kao jako kompleksne osobe i da svoje ponašanje objašnjavamo kontekstualno, uslovljeno situacijom. A druge ljude da pojednostavljamo, uzimamo ih kao krajnje jednostavne i njihovo ponašanje objašnjavamo njihovim karakterom i njihovim urođenim kapacitetima ili odsustvom tih kapaciteta. Klasičan primjer, ja sam imala udes zato što je bila rupa na putu koja nije bila pravilno obeležena i to je su krivi Srbija putevi, ali je zato... Ova čurka ispravljena nije gledala. Tako je, ona je, ne zna da vozi zato što je buljala glupa u telefon. I ko je dao dozvolu. Da. E, to je to. Ili ja sam se napila, jučer sam imala jako težak dan, ali Mila je alkoholič. On se napio zato što je alkoholič. Ali kad sam ja ću sebi dati objašnjenje. Ili ajde, odlazimo na proslavu kod prijateljice i stvarno smo imali jako loš dan, ali smo otišli da bi ukazali poštovanje. Ali tamo nismo našli energiju da pričamo s ljudima, kamoli da se nešto proveselimo, ostali smo kratko i otišli smo kući. I mi apsolutno znamo kako da obrazložimo svoje ponašanje. Konkretan razlog, ja. Tačno. Ali, ako bi neko kod nas došao na našu zabavu i ostao kratko i bio mrzovoljan i propričao dve, tre reči, nije teo ni da popije, ni da pojede, ni da zaigra, što bi rekli, nisam otišao kući, tu bi bilo je kako, zato što nije ni tela da dođe, a nju ne značim ništa, da je značim ona bi se potrudila ili bi se on potrudio, nego tu je odradila bez veze i tako dalje. I sad kad smo svjesni toga da malo više damo kredita kao što umemo sebe da objasnimo i svoje motive vrlo često u ponašanju, da pokušamo i tuđu motivaciju da obrazložimo na još neki način, da ne pripisujemo nužno odmah neku najgoru motivaciju i da ne vezujemo za ličnost. To je zato što je kreten ili je bezobrazan ili me ne voli, na primjer. Zanimljivo dok to pričaš, ajde da stavimo po strani ove ekstreme koji nemaju negdje, koji su neempatični, jel, ali ajde da pođemo od premise da većina ljudi ima taj kapacitet određeni do nekog nivoa. Koliko misliš da je partner koji je dokazani empata u mogućnosti da partnera koji je neempata na neki način konvertuje, što bi rekli ova mlađa generacija, i koliko tu uopšte ima mogućnosti, da li se može praviti kombinacije neempata-empata. Pretpostavljam da je neempata-neempata u jednom odnosu osuđen na propast, tako da tu treću, krajnji ekstrem ne bismo ni analizirali. Ali recimo da je neki koji ima malo manje kapaciteta za empatiju, ja skroz pojednostavljujem, i neko koji ima dokazanu kapacitet za empatiju, koliko ovaj koji je empata može i bi trebalo uopšte da vrši neku vrstu? Pa može, apsolutno može da utiče i da svojim primjerom pre svega... Da li treba da utiče? I treba, ali stvarno ako je moguće, jer nedostatak empatije je stvarno vrlo vezan za poremećaj ličnosti. I često si pričao o naročito narcisoidnom poremeću ličnosti ili antisocijalnom i tako dalje. To su ljudi koji zaista nemaju empatiju i nemaju te prosocijalne emocije i što je najgore, obično i nađu žrtvu koja je visoko empatična. Pa onda ubacuju i manipulišu s njima putem ubacivanja krivice u njih, zastrašivanje i tako dalje. Sad to je neka posebna tema. S druge strane, ako pričamo o manjku empatije kod nekih drugih kategorija, kod na primjer nekog autističnog spektra, ali u onom blažem smislu, jesu ljudi koji su funkcionalni, ali jednostavno nemaju sposobnost tolike mentalizacije u smislu da se baš stave u tuđe cipele i da pogledaju iz tuđeg prozora. Ako su inteligentni, dešava se i to. Oni mogu da uče iz iskustva. Da mogu da uče iz feedbacka. Možda ne osjećaju to, ali vide šta treba. Da. Pa će naučiti. Inteligencijom mogu da nadoknade. Jasno. Ali ako je poremećaj ličnosti, onda ne može. Oni ne mogu da uče iz iskustva i nemaju kapacite da uče iz iskustva, jer su vođeni primarnim emocijama, tako da ne otvaramo sada. Okej, okay, jasno. Dalje. Samo me taj moment zanimao. Reci mi sad jedan drugi moment. Dokazani empata u društvu. Vidjeli smo ga da je prema prijateljima dobar, prema kumovima, prema djeci je izvanredan, ali u odnosu sa partnerom čujemo te svađe. Jel, prođemo
prođemo, penjemo sa stepenicama, ne radi lift i čujemo tu svađu kod naših komšija, prepoznamo glas komšije koji je stvarno dobar komšija, uvijek je tu da nam pomogne, ali te svađe su dosta učestale i onako završavaju se ne tako milim scenama. Šta se tu dešava? Zbog čega je to tako? Najverovatnije imamo različite uloge koje igramo sa različitim ljudima. I lako je biti, uslovno rečeno, igrati ulogu dobro komši, jer s komšijom nismo 24 sata, 7 dana nedeljno ili godinama unazad. A najčešće nadrljaju oni naši najbliži, prema kojima i osjećamo, da kažem, slobodu da ne moramo ili da se pretvaramo da smo nešto drugo. Tako da neko apsolutno može da bude jako dobar komšija, može čak da bude jako dobar sin ili jako dobra ćerka, ali da bude izuzetno loš partner. I obrnuto. I suštinski, kvalitet odnosa koji imamo sa odnosom apsolutno nema nikakve veze sa moralnom dilemom ko je kakav čovek. Znači, može se imati jako kvalitetan odnos u smislu da nas osoba poštuje, uvažava, sluša, čak nam pruža i neku utehu emotivno, a da se recimo bavi kriminalom i da je s aspekta konvencionalnog morala to jedna nemoralna, je li loša... Jeste krajnje osuđujuća, da. Ali može se imati i kvalitetan odnos sa takvom osobom. I obrnuto. Može neko da bude najbolji čovek na svijetu s tog stanovišta, veliki dobročinitelj, pomagao svima, celu familiju iznao na svojim plećima, dobar sin, uzoran građanin i tako dalje, a kući je zapravo izuzetno loš partner koji ne poštuje, koji ne ceni, koji omalovažava, koji vređa, koji čak, nažalost, i zlostavlja. I onda je to tema za svakog od nas da nezavisno toga ko je kakav u kontekstu odnosa sa drugim ljudima, kakav je taj neko prema nama, šta mi dobijamo od te osobe. Može to da nam je i dete najrođene, da ti kažem, i to se dešava. Pričamo o deci koja su odrasla, pa su prilično loša prema svojim roditeljima. Neka je to, dakle, neko najrođeniji, mi treba da procenimo kakav je taj neko prema nama, kakav je to odnos, da li je to zdrav odnos i da li to nama prija i kako da se mi tu zaštitimo. I takođe važi, ja mogu da te volim najviše na svetu, ali da procenim da si ti za mene toksičan. Da meni nije dobro da ostanem sa tobom. Iako 99% ljudi na ulici tvrdi da si ti najdivnija osoba na svijetu. Tako je. Ali ono što ja dobijam od tebe, meni stvarno nije okej. Jasno. Nerijetko je situacija da mi čujemo da u kriminalnom miljevu negdje vlada ta neka nepisano pravilo da oni funkcionišu po nekim postulatima koji su dosta ovako uslovno rečeno čovječni. Da. Ne možemo da ih nađemo u svakodnevnom životu. Uvijek mi je bilo fascinantno ono kad se desi, mada je stvarno bizaran primjer, desi se neko ranjavanje ili nešto, oni uvijek kažu da ne znaju ko je i da su se samo ranili. Uvijek se ono pitaš ili to da bi što prije sa slobode vratili, ono u stvari ne. On, to je spoznaje, ja se bavim kriminalom i to je sastavni dio moga posla. Neću da budem cinkara. Dok ovaj drugi, tako je, dok ovaj drugi, ne znam, ovaj me zakačio mi je tablicu na auto, stajemo, svi staje saobraćaj, mora policija da dođe da izvrši uviđaj i tako dalje. Ovdje sam zapisao još neka pitanja, malo ću se podsjetiti da volim da sve prođemo, koliko god imamo vremena. Kaže, kako utjeca, to je čuvena priča, dobra drugarica i njena loša situacija, nek bude drug, njegova loša situacija. Druga je ostavila djevojka zbog drugog momka, iako sam ovdje zapisao drugi primjer. To se automatski negdje reflektuje na njegov odnos. Ali ajde kažemo, češće ovako ko žena, zato što su žene te koje dijele to jedna sa drugom, pričaju više o tome, više prolaze kroz te neke pojedinosti, ne znam da li se slažeš sa mnom, ali šta se dešava sa tim jednim momentom? Znači, drugaricu je ostavio dečko zbog drugi, naprosto otišao za boljim životom u inostranstvo i ova druga drugarica već ima problema u svojoj vezi, jer odmah ona vidi sve one nevidljive falinke njene veze i najčešće i njena veza ode u rupu zbog takve neke situacije. Kako se izboriti sa tim i kako negdje naći opet taj neki raciju i reći ček, ovo je ipak moj život. Da, to je klasično situacijalno kada se desi tako nešto nama, bliskim ljudima, ume da pobudi i anksioznost kod nas. Jer ta zabrinutost, na primjer, sa šta će biti s mojom vezom, to je jedan iracionalan strah. To je ta briga, jel? Ta preterana briga je u stvari anksioznost.
iz te brige smišljanje najgorih mogućih scenarija, onda mi smislimo tako šta bi se moglo poći po zlu i onda se uplašimo kao da se to već desilo, kao da se to sada dešava. To je zapravo izmišljeni fiktivni scenarij koji će možda, a najverovatnije neće se desiti. I prvo zadatak svakog od nas je da vidim, upravo kad si pričao, samo spoznaj. To je isto jedna od stvari, da imamo koliko smo mi anksiozni u odnosu, koliko naša anksioznost nas vozi i diriguje naše odnose. Odličan primjer je za roditelje, koliko anksioznost roditelja može da sputa dete. Da iz svoje zabrinutosti se detetu nešto ne desi, jer ta majka ili otac to ne bi mogli da podnesu, ne daju detetu da se normalno razvije, ide na ekskurziju, ide na sport, ide na skijenje i tako dalje. Znači, ne zaradi se tome da taj roditelj voli to dete mimo drugih roditelja, nego je prosto anksiozan i treba da reši svoju anksioznost. Isto tako u partnerskom odnosu. Svaki partner treba da pokuša da reši svoju anksioznost, jer ukoliko je ne reši, šta će se tačno desiti? Pokušat će da kontroliše tog partnera, da jadikuje, da se lepi za njega, jel tako, ili će da provocira svađe iz te svoje muke, zapravo će ga odgurnuti. Onda možda imamo ovaj moment samo ispunjavajućeg proročanstva. Ja pretpostavljam će se to desiti i onda počinjemo napred da te kinjim i onda ti stvarno odlepiš od toga i odeš i evo desilo se. Da. Dakle, to je moment da svako za sebe prepozna koliko je anksiozan, jer anksioznost svakako smeta. Ne samo u partnerskim odnosima, nego generalno u svim sferama života. A s druge strane, ako je dobar odnos i kvalitetan, i ako mi uviđamo da imamo, na primjer, partnera koji je anksiozni ili je nešto provociralo anksioznost, pa fer je i korektno ako nam je stalo do odnosa da adresiramo to, da probamo da umirimo partnera, da mu pružimo sigurnost koja mu u tom trenutku potrebna. Žene najčešće umeju da napadaju partnera, ti me ne voliš, ne voliš me, evo, na što ovo liči, to je dokaz da me ne voliš, da me ne poštuješ, i to tako kažu često svađalački, gde muškarac najčešće ono tome skraja, aj pusti me više, majke, ne mogu slušati ovu priču, šta radiš ti ženo i tako dalje. A u stvari, ona je napravila tu dramu, jer njoj je trebalo samo da on dođe da je zagrli, određeni da je kaže, dokaz. Volim te, blesačo, tu sam, sve je okej. Okay. Ali to je dinamika. Ona napravi dramu i sad opet izvinjam, ispašće da samo generalizujem i da žene, ali nekako i jeste češće to model da su žene te koje su više interpersonalno senzitivnije i upućenije na negovanje građenja odnosa od muškaraca, pa otuda i takve reakcije. Ali eto, dakle, kada se jedan od partnera koja možda anksioznije aktivira na takav način, ovaj drugi, iako će vjerojatno imati impulsivnu reakciju da kaže, aman, više ne mogu, slušam ovo, možda treba da to pokuša da prevaziđe i da da nežnost i ljubav, da razuveri. Da razuveri svoju partnerku ili svog partnera time i da kaže, hej, tu sam sve okej. Da. Reci mi sad ovaj jedan drugi dio, vezan je za određene pozicije u odnosu i u braku. Često kažemo, ja to volim da kažem, prva violina, druga violina, jer naprosto svi sviramo i svi doprinosimo na jedan pozitivan način, ali imamo često i ono dominantan i neko ko je potčinjen, jeli? Da. Reci mi, koliko takve neke stvari mi zaista kandidujemo na početku našeg odnosa, u smislu da mi to ovako verbalizujemo, ko će ovdje, da ko kosi, ko vodu nosi, ko je ko u vezi, koliko se to zaista kandiduje, koliko se o tome uopšte ne priča, ili ćemo naprosto da puštimo, da vidimo kako ovaj odnos ide, pa da po tome se prilagodimo. Znaš, ja zaista volim ovu djevojku sa kojom sam, ali ću ja da vidim kakav je ona tipa, ću ja zbog toga što je volim da se prilagodim i da vidim ako treba da budem i druga violina, bit ću. Šta, sviram u svakom slučaju. To se najređe dešava tako. Najčešće dešavamo, promenit ću ja nju ili promenit ću ja njega. Ne sviđa mi se ovako kako je. Sa aspekta ovoga dominantnog, jel ja sam dominantan i promijenit ću tebe. Problem je što mi kad ulazimo u vezu, mi u suštini često napravimo i tako neko pregovaranje sami sa sobom. Pa onda vidimo neke stvari koje nam se ne sviđaju, ali vidimo dosta toga što nam se sviđa i onda pomislimo sami sa sobom, dobro, promijenit ćemo to polako. Ovako sve, pa će to doći će voda na moju vodenicu. I onda se, Bog zna kako, razočaramo ili čak i naljutimo kada to nije tako. E sad, u kontekstu dominacije i moći,
veliki broj odnosa, u stvari zapravo svi odnosi kad pogledaš i sa prijateljima i sa partnerima, uvek i kad bi te neko pitao, mogao bi tačno da kažeš ko je tu dominantniji, a ko je, da kažem, potčinjeniji. I to nije nužno loša stvar. Ono što je problematično je kada postoji disbalans u moći koji nije dogovoren i koji nije prihvaćen od obe strane. Šta to znači? To znači da si ti dominantni u vezi, a tvoja partnerka nije, ali ona to ne želi. Ona ne želi da bude, da kažem, potčinjena. Ili ti ne želiš da budeš dominantna, prosto ti je pripala ta uloga. Reci mi, koja je tu rezolucija situacije? Da li mi bukvalno ono prvi dan dejta si imam slušaj da ti kažem, ja sam takav i takav tip, ja od tebe očekujem da onaj, je se ti slažeš ili ne slažeš? Mislim, koja je rezolucija ili naprosto ono 10 mjeseci kasnije? Treba da se priča, stvarno te razumijem, super si primjer dao, ali ti nećeš verovati koliko se to dešava u praksi kad mi dođu klijenti. To je stvarno ozbiljna tema. Taj disbalans moći koji, na koji niko nije pristao, koje ljude prosto snađu, onda se nađu u nekoj počinjenoj poziciji, a ne vide razloge za to. Ima mlade parove koji su mladi i obrazovani, nisu to neki ljudi iz nekog ne znam jakog vremena, ljudi od 27-8 godina, na primjer. Gde on se oženio. I on smatra time što se oženio da je on, da je sve jasno tu. Ta žena zna se šta će raditi. Njemu se to podrazumeva. Ali njoj se to nije podrazumevalo, zato što i ona jednako obrazovana radi, čak ima i bolju platu. Njoj to nije bilo u tom paketu. Ali to je kad ljudi uđu sa očekivanjima koje nisu unapred definisali, nisu rekli konkretno, slušaj, ja očekujem od tebe da ti vodiš računa u kući. I šta bi bila rezolucija u toj konkretnoj situaciji? Naprosto ispostavilo se da je ona talentovanija, bolja, uspješnija, plata konkretno pokazuje i neke veće cifre, a oni su tu negdje zalutali u nekoj vezi od 3-4 godine. Šta im ti kažeš u tom momentu? Kako pokušavaš da ih usmiriš, da ih vratiš negdje na neka fabrička podešavanja? Pa moraju da ponovo se preispitaju, da preispitaju podelu uloga, da vidimo koliko su spremni da bude drugačija podela uloga. U suštini ono što je zanimljivo da su zapravo dugotrajni partnerski odnosi, oni u kojima postoji neravnopravno distribuirana moć, ali na koju su oboje pristali. To su jako dugi, dakle to je zajednički interes. To su ljudi kojima je važno stabilno partnerstvo za realizaciju zajedničkih poduhvata iznad mita o romantičnoj ljubavi koja će trajati zauvek. To je ono moje s početka veze, u čemu je problem. Ti su brakovi zapravo dugotrajniji. Tako je. Ja ne želim da se zalažem da neko pomisli da propagiram brak bez ljubavi, ali svakako se zalažem za raskrinkavanje tog mita o blizanačkim dušama, soulmate-u i ljubavi koja samo od sebe traje. Hollywoodska priča. Dajde da budemo malo realniji i samim tim onda i obazriviji u izboru partnera. Ali disbalans moći, dakle, apsolutno nije problem ukoliko oboje pristaju na to. Šta to znači? Neka žena najčešće, sad ima već i muškaraca koji su, da kažem, u tom fazonu, što je potpuno okej, hoće da ili se posveti deci, zato što to intimno tako osjeća ili tako vaspitavana, neće da deca idu vrtić, dadilje, tako da hoće se posveti deci dok su mala. Ja, njoj apsolutno treba partner koji je finansijski moćnik. Finansijska moć, apsolutno znamo da najčešće vuče sobom i dominaciju i moć. Znači, on će biti donosilac odluka, on će donositi novac kući, ali meni to odgovara, jer imam tu stabilnost i ja se posvećujem onome što volim. Ili ja imam posao koji je apsolutno finansijski neisplativo, ja ga obožavam i ja pristajem na to. Ja imam nekoga u sebe, nek donosi on sve odluke, ja ću biti tu, vodit ću račun o njemu, ali ja dobijam kao bonus da ja radim moj potpuno neprofitabilan posao. Što je skroz okej. Okay. A iz aspekta muškarca je to verovatno, ja hoću da se bavim svojom karijerom, da imam svoje poslovne ciljeve i hoću da to neometano radim, da imam stabilnost kući, da imam nekoga ko će se bavi decom i ko će se bavi kućom. Ja ne vidim ništa loše, ni u jednom od ovih scenarija. Samo je važno da su svi pristali na to. Da imamo obostrani konsenzus. Dakle. Ok, razumijem. Konflikti su uobičajni. Imamo ih u svakodnevnom životu, pominjala si, imamo ih na poslu, sa prijateljima, kolegama, kumovima. A šta znači imati konstruktivan konflikt u partnerskim odnosima i kako se do njega dolazi? Mm-hmm. I imam još jedno potpitanje, jer kad sam vidio da sam ovdje napisao konflikte, odmah sam se sjetio jednog tvog rilsa koji kaže da li pametno biraš svoje probleme. Bitke.
i bitke i probleme. Na neki način, ali bitke više. Biraj šta ćeš prvo da odgovoriš. Evo prvo za konflikt. Konflikt je zapravo nešto što nas snađe kao rezultat nečega. Nekog nesporazuma, neispunjenih nekih očekivanja, nezadovoljenih potreba i tako dalje. Da bi to bilo konstruktivno, prvo moramo da vidimo da li mi ulazimo u taj konflikt kao u debatu ili kao u dijalog ili kao monolog. Prvo za početak to da ima. Najčešće se dešava to da dođe jedan od partnera i kaže slušaj, sad ću ti ja reći. To je monolog. To je monolog ili saopštenje za javnost. Znači šta time postižemo? Mi smo nekoga samo obavestili, slušaj da ti ja sad da ti objasnim šta se desilo i koje to značenje imalo i tako dalje. I ti nemaš tu pravo glasa. Dakle, to je ništa. To nije konstruktivno, to ništa se neće dobro izroditi iz toga. Debata je isto problematična. Debati, dakle, mi se borimo za pobedu, mi se ne borimo za razumevanje, za novo saznanje neko, mi se borimo za pobedu. Znači, šta je debata? Da. Ali dijalog, poziv da se učestvuje u dijalogu, to je već drugi par rukava. A to je, nažalost, jako retko. Jer šta mi imamo? Čuo si vjerojatno za teoriju attachmenta, afektivnog vezivanja. Mary Ainsworth, nije važno. To su ono tipovi na koji način mi reagujemo u bliskim partnerskim vezama i postoji nekoliko tipova. Postoji četiri, ja ću sada pričati o tri koje su najčešći. Oni koji su nazvani su preokupirani, da kažem. Oni koji su lepljivi, koji hoće, koji ulaze u konflikt, koji na taj način pokušavaju da reše, insistiraju na razgovor, insistiraju da se reši situacija. Da, da se raskrinka. Da se raskrinka. Drugi tip je oni koji su, oni koji odlaze, kako se povlače, kako da kažem. Retrituju. Tako je. Koji beže od konflikta, beže od razgovora, beže od bilo kakve rasprave, samo check out, idem. Da. To onaj moment žene počne što pričam se auto i otišao, ne može to. Je li to onaj stonewalling što pominju? Nije. Pa jeste, da. Vrlo slično to. I najčešće kombinacija da imaju sigurni, naravno sigurno vezani, oni su najbolji, neću da kažem da su najređi, ali se retko sreću. I u konfliktnim situacijama često imamo upravo jednog ovog koji se povlače, ovog jednog koji navaljuje. Da. I onda ovaj koji navaljuje je toliko uporan da dobije informaciju, da se ispriča, da se to odmah na licu mesta to reši. I što on više navaljuje, ovaj drugi koji inače sklon bežanju, samo ga zakucava u toj poziciji. Jest. Jer on u suštini beži od konflikta, ne bi doživio to. A sad nekoga kome tu preplavljuje i on je mu samo ono beži. Pali odavde, ne mogu da izdržim ovo. Da, on to zove flooding, jel? Bukvalno, preplavljujući. I onda je tu je rešenje da svako odustane od te svoje naučene igranke. I ovaj što navaljuje, baš tada, iako mu celo biće, vratno u tom trenutku govori sad ga stisni, sad neka kaže, sad morate da rešite. Treba da shvati da ako je u interesu da zaista rasprave, da mora da pusti. Da pusti njega i da kaže ok, ti reci kad hoćeš razgovarati. E to mi reci. Jesu li to neke efektivne tehnike, da kažemo, uspješni parovi i ove studije koje pokazuju razliku između uspješnih i neuspješnih su upravo tam spoznaje da ti ja dam prostor da ti kažeš, da ti repliciraš po konkretnom problemu, evo izvoli koliko je određeno vremena i nakon toga ću ja reći svoje. Pa onda da kažem i ta neka bez uplitanja, replike, a da kažem i ova tehnika mirroring, gdje ti jasno kažeš šta te muči, a onda ja trebam da ti pokažem da sam te čuo, da pokažem da se trudim da te razumijem i da što bolje ponovim to što si ti rekli. I onda se dešava nevjerojatna stvar, da čovjek ne može ponoviti jednu rečenicu, a misli da je hiperinteligentan. Aha, znaš zašto se to dešava? Zato što shvata da je u njemu problem. Zato što kada, to je rađeno istraživanje, mi imamo sposobnost samo 10 sekundi da slušamo nešto sa čime se ne slažemo. A sad možeš misliti ako je to nešto loše o nama što nam neko priča. 10 sekundi, to je 3 rečenice. Nakon toga se check-outujemo. Jednostavno ne mogu. Šta se dešava? Ja onda smišljam sve vreme kako ću ti vratiti. Ti me napadaš, ti pričaš nešto loše o meni ili nešto s čime se ja ne slažem. Ja mogu 10 sekundi plafon da te slušam i nakon toga ja te više ne slušam. Ja samo smišljam šta ću ja sad tebi reći.
kako ću kontra, znači punim municiju, sad ću videti ti, sad ću ja da se odbranim, da smislim ja svoj protivnapad. I zato je ta tehnika, to je inače i mago tehnika koja se koristi u psihoterapiji parova i taj mirroring, da nateramo sebe, da slušamo bez replike, da ponovim tvoje reči i koliko god me one teško pale, ali ih ponovim i treba se ponovi nekoliko puta, da bi zaista čula šta ti meni ima da poručiš zapravo, da bi mogli posle da uradimo nešto s tim. Ali ljudi beže od toga jer misle, to je presmešno u terapiji parova, jer oni misle da samim tim što slušaju i ponavljaju nečije reči, da oni time zapravo se kao slažu s tim što je ta osoba rekla. Tako je. Ali to nema veze s tim, to je validiranje nečije realnosti, samo ja prihvatam da je tvoj pogled na ovu situaciju drugačiji od mog. Tako i to je to, ja ću doći na red, moja realnost se razlikuje od tvoje. Ali mi toliko želimo da pobedimo u raspravi, da to je debata, jel? Mi moramo da pobedimo, da mi nismo spremni da ne budemo u pravu, a da nastavimo razgovor. Znači to je čuveno pitanje, da li ste spremni da ne budete u pravu da biste nastavili razgovor? Ne moramo biti u pravu u tom trenutku. Hajde da damo šansu da čujemo šta se dešava. Nekada su realnosti toliko drugačije da se treća osoba ga sluša, zapita da li ovi ljudi pričaju o istom događaju. Koliko je svako poneo drugačiji utisak doživljaj iz jednog istog događaja. Da. Shvatam u jednom momentu koliko pričamo u nekim finim okolnostima o stvarima koje su jako jasne, ali u tom momentu kad nas obuzmu emocije, mi uđemo u taj neki mod ponašanja o kome ti pričaš i u stvari gledamo da pobjedimo nekoga ko je naš najbliži partner. Jeste, jeste. I koliko je tu negdje bitno ovo što je i tvoja jedna koleginica pominjala u pređašnjem podcastu, taj moment da u stvari vršimo rezoluciju situacije i da mi u stvari repliciramo na konkretnu situaciju, a da se ne obraćamo konkretnoj osobi, da ne kažem da vrijeđamo, mm-hmm, vrijeđamo osobu kao takvu, nego da se konstantno vraćamo na situaciju koja nas je učinjela da se osjećamo loše, i tu su onda one tehnike, jeli, vidi to što si uradio tako, ja sam se zbog toga osjećala loše, a ja bih se mnogo bolje osjećala da si to uradio tako, mm-hmm, na drugi neki način. Da, to su sve tehnike kako da asertivno komuniciramo, ali mislim da je jako važno da naučimo i da efektivno slušamo. Da slušamo, zašto nam je toliko teško da saslušamo što neko ima da nam kaže? Zašto odmah moramo da smišljamo odbranu i protiv napad? U tom grmu leži zec. Tu dosta igra bijes neku svoju ulogu. Apsolutno. Reci mi, šta je korijen tog takvog bijesa i zašto se on negdje pojavljuje u takvim nekim situacijama kad bi ipak trebalo da preovlada razum? Nama je jako teško da ne budemo u pravu. Prvo to moramo da znamo, jer ako ja iznesem svoju verziju realnosti, događaj, kako sam ja nešto videla i doživjela, koja se ne slaže s tome, ako ti kažem nisi ti u pravu, ja sam u pravu, ja suštinski time impliciram da ti ne znaš da pravilno procenjuješ stvari, da ja sam vjerojatno pametniji od tebe, da ti ne umeš da razmišljaš, jer je moja verzija događaja istinita, jedina ispravna. Ja time napadam čitavu tvoju realnost. Ljudima je teško to. Ljudi moraju da imaju osjećaj da tačno tumače realnost da bi imali kako tako kontrolu. Neprihvatljivo im je da ne znaju da tumače realnost. Ne mogu se složiti s tim. Zato je taj moment da validiramo, kažemo ok, razumem te. I ja da sam tako mislila kao ti u tom trenutku, ja bi se osjećala kao ti. Sad ima smisla tvoje ponašanje. Znači nije to tema. Ne možemo u bliskom kontaktu sa partnerom da napadamo nekakvim argumentima. Onda se suštinski mi svađamo oko toga čija realnost je ispravnija. Ali je da budemo prvo ljubazni, pa onda da budemo u pravu kasnije. Čuo sam jednu jako lijepu observaciju jednog uspješnog para, srećenog para. Kaže, ona je moj korektivni faktor. Mm. Znaš, on njoj već daje tu ulogu i prihvata to da kad ona priča šta nije u redu, on je srećan zbog toga. Ali dobro, to je neka njihova komparativna ili komplementarna prednost. Da.
Ajmo da vidimo ove nove načine komuniciranja. Uporno pričamo o komuniciranju kao suštini i znamo već šta se sve dešava kroz verbalno komuniciranje, šta sve dolazi kroz neko neverbalno komuniciranje. Reci mi, koliko ovi moderni načini komunikacije danas, stalno su nam telefoni u rukama, je li imamo te emoji varijante, da ti ja i kroz emoji pokažem neku svoju emociju, šta sam mislio sa konkretnom porukom, koliko te komunikacije doprinose razvoju same komunikacije koja treba da ide u nekom boljem smjeru ili je naprosto pogoršavaju na neki način? Ja sam ubeđena, i to istraživanja potvrđuju, da je strašno odmoglo. Jer komunikacija nije samo ono što ti ja kažem, nego tu igra mnogo drugih faktora i tonalitet, jel tako? I neki gestikulacija i moja facijalna ekspresija. Znači sve ono što ja nakitim i ono srce ovako i crveno i plavo i dijamant... Sve to pada u vodu, jeli, jer... Pa da ti kažem, to još možda s tim emotikonima može da se izvuče... Da se ispegla malo. Da se ispegla malo, da kažem, to je bonus. Ali mnogo je loše. Ja stvarno govorim i klijentima i ovako prijateljima koji insistiraju na tom dopisivanju. To treba bude neka kratka forma za nešto hitno oko dogovora. Ako imamo nešto da pričamo, a daleko ti bilo da se nešto, neko neslaganje u pitanju, pa u najgorem slučaju nek bude video poziv. A najbolje ono uživa, to onda imamo i kontakt, gledam te u oči, mogu da osjetim šta hoćeš na mnogim drugim nivoima, ne samo šta si mi ti rekao. Pa zar ne? Jedan čuveni biznis balkanski mi jednom rekao, slušaj, ako hoćeš da te neko odbije, pošalji mu poruku, to mu je najlakši način. Tačno. Drugi, sljedeći način je poziv. Ako zaista želiš da nekog lokinuješ u situaciji gdje treba ti završi nešto, gledaj da ga suočiš u četiri oka, gađi ga direktno, ono što se kaže tu, i tu je onda najmanje ima prostora da, pa da. Da vrda. Pa naravno. Tako da je i to negdje poziv i ove tvoje poruke u komunikaciji, u odnosima, ako imamo bilo kakav problem, što prije da se nađemo u četiri oka. U četiri oka, jer tu igra još neki drugi moment, igraju ulogu i mogu da izvuku situaciju, mogu da ublaže, mogu da naprave siguran ambijent za razgovor, što je mnogo važno. Htjela sam da kažem još nešto vezano za ove nove forme komunikacije. Šta je tu važno? Mi kad pošaljemo neku poruku ili bilo ko radi, evo na primjer ovaj posao koji ja pa nešto objavljujem po Instagramu, internetu i tako dalje, nemam ja garanciju da neko neće da učita neko značenje u mojoj rečenici koje nije prisutno tu. Ja znam što sam ja htjela da kažem. I ako ti napišem poruku, ja tačno znam što sam ja htjela da kažem tom porukom. Ali ja nemam garanciju da ti nećeš to nešto pročitati između redova, učitati nešto što prosto nije tu. Ali onda je na meni da pratim tvoju reakciju na ovo što sam ja rekla i da ti dopunim onda ili korigujem, ako ja vidim da si ti pogrešno razumeo to, onda je na meni obaveza, ne da se ja naljutim sad zbog toga, nego da dopunim to, da kažem, aha, vidim, ok, nismo se dobro razumeli ili nisam to lepo rekla, da ti dodam neko objašnjenje tu, da adresiram to ako si skrenuo sa puta na osnovu moje poruke. Jel me razumeš što hoću da kažem? Ne da te razumijem, nego imam primjer kakav možda ni ti nemaš, a mnogo si uspješnija u ovim stvarima o kojima pričamo, generalno i na Instagramu i na toj vrsti prezentacije od mene iskusnija. Desilo mi se skoro da smo obrađivali škakljivu temu sa jednom tvojom uspješnom koleginicom i da smo u Reelu, u objavi, u opisu, napisali sledeće. Ni gost, odnosno gošća, ni host, odnosno domaćin, on tek nije ekspert iz spomenute oblasti. Znači, u opisu piše lijepo. Prvi paragraf. Drugi paragraf. Ovo isključivo radimo da bi ovo jako važnoj temi potakli eksperte da konačno kažu svoje mišljenje. Drugi paragraf. U videu se vidi da ja čitam sa skrina svog računara. Znači, ja reprodukujem nečije mišljenje, ja ne govorim sopstveno mišljenje. Pored svega toga, ti si svjesna da Spotlight podcast je obrazovni podcast i da je najčešće usmjeren na akademiju i da mi želimo da ukažemo na mlade, perspektivne magistre, doktore nauka i da ih pozovemo da kažu svoje mišljenje. Ja sam od osobe koja je doktorant na čuvenom univerzitetu inostranom, po njenoj temi dobio ovoliki komentar u 12 uveče
o tome kako to o čemu ja pričam, nema blage veze sa životom. I kako pogotovo ove tri stavke je ocijenila i dala svoje mišljenje, a u ovoj četvrtoj neće ni da komentariše. Ja sam samo napisao, a ona je bila, i tu je rekla, ja sam bila veliki ljubitelj ovog podcasta, ali ovo je stvarno neprihvatljivo. Evo, otkrio sam da je u pitanju ženska osoba. Aha. Pokušao sam da je disguise maksimalno moguće. Koliko je fascinantno da ljudi koji su toliko uložili u sebe, koji su naprosto, ja nemam dilemu o kvalitetu u tom slučaju, budu toliko ograničeni, ja sam samo napisao, očigledno ste bili ljubitelj naše kratke forme, jer da ste pogledali cjelokupnu emisiju, vidjeli biste da ja citiram navode iz bestseller knjige na datu temu i pitam svoga sagovornika, odnosno sagovornicu, da mi da svoje mišljenje. Svataš o čemu ti pričam? To je upravo ovo. Znači, mi bukvalno radimo sve da njima damo prostor, a onda shvatimo da dobijamo kritiku za upravo to što radimo. Koji je potpuni apsurd. Slažem se. Ali to je nešto čega ne možemo pobeći. Da ne pričam ovi koji su tastatura ratnici, ili kao kaže divna tastatura mafije, koji su naprosto tu da zamjeraju sve što je pod plavim nebom. To nećemo ulaziti. To im je posao. To im je posao. Neka ih ljudi rade svoj posao. Šta ćemo sad? Bližimo se kraju. Ajde da pokrimo još par nekih tema, onako za rilove što bi se reklo. Manipulacije u partnerskim odnosima i kako je na neki način prepoznati. Stalno pričamo o toj manipulaciji. Mene su oprali s razlogom u jednom podcastu, rekao sam da su u partnerskom odnosu žene prepoznatljivije da koriste određene vrste manipulacije. Ja se izvinjavam ovim putem svim ženama, nije mi to bila intencija, jesam rekao. Šta je neko tvoje iskustvo? Mogu da objasnim ovo zašto je to tako, zašto se manipulativnost pripisuje da je to klasična ženska osobina. Istorijski gledano, muškarci su ti koji su bili fizički jači, kasnije i moćni, i obrazovani i tako dalje, ali pre svega fizički jači. I oni nisu imali potrebe da koriste bilo kakve tehnike ili manipulacije, nego lupi šakom o sto, žena se povuče i to je to po njegovom. Dok su žene morale da razvijaju neke druge, da kažem, kapacitete da bi uspele da dođu do nečega, do onoga što hoće, na neki drugačiji, da kažemo. Sapunice su nam pune tih primjera, tako da da. I intrige i manipulacije kad gledamo sa tog aspekta, ono na dvoru. Da, ali to što se pripisuje, to da je to tradicionalno ženska osobina, to nema veze sa životom, prosto manipulator imamo mnogo u biznis svetu i dominantno su muškarci, ajde da kažem tako. Nema dominantno, zaboravi to. I to pripada i jednima i drugima, nema tu sad distribucije po polu, ovi su više, oni su manje. U svakom slučaju, manipulacija se prepoznaje tako što se ne osjećate dobro u nekom odnosu, u smislu da na neki način uvatite sebe da ste navedeni da radite neke stvari, da pristajete na nešto, nije vam jasno ni samima zašto, ali to je na kraju na vašu štetu. Ne znam da li si mi razumio. Jesam, potpunosti. To su takve igranke, umeju da budu i psihološke zamke, ubacivanje krivice u osobu, zastrašivanje, emotivno ucjenjivanje, srozavanje slike, znači sistematsko ubijanje nečeg samopouzdanja, samopoštovanja, polako odvajanje osobe od prijatelja, od karijere, od svega, dok ne postane u nekom zavisnom položaju, a osjeća se nemoćan da uopšte izađe odatle. Dakle, sad pričamo o nekom ekstremu kad bi se to razvilo, ali svako od nas može da pogleda na početak kako se osjeća nakon boravka sa nekom osobom. Da li se osjeća poletno, razigrano, motivisano, inspirisano, zadovoljno. Ili utučeno. Ili neutralno, i to je nekad ok. Kao opcija, da. Da, kao opcija. Ili je potpuno iscrpljeno, bez energije i tako dalje, ubijeno u pojam. Znači, to je to prvi. To čak ne mora znači se radi o manipulaciji. Prosto pričamo o tome da taj neko nije ok za nas, jednostavno i tačka. Naročito ako se s drugim ljudima, ako se, ja osjećam sa svakim u komunikaciji iscrpljeno, onda je možda mene. Ali ako sam generalno drugačija, imam ljude oko sebe koji umeju da me napune energijom, koji uzmu i da me motivišu, da mi daju to nešto, a baš sa jednom osobom sam uvek iscrpljena i nikakva, onda je možda do tog odnosa ili do te osobe.
šta ćemo sa onim malim, onim neprimjetnim, bijelim manipulacijama, kao bijelim lažima, znaš, ono toku dana koje se dešavaju, znaš. Ne znam, nemam pojma, sad mi ne pada ništa na pamet, ali se svakodnevno se dešava, na primjer, nemam. Ja sam riješio da napravim neku promjenu da bi nam u odnosu bilo bolje i rešio sam se vratim da treniram, recimo. I prva ženska reakcija, zato što se malo osjeća ugrožena, će biti ono kao, neće baš biti predobrodošla ta tvoja ideja, nego će biti ono malo, bre, šta će ti to, znaš, ma kakvi, bre, provedi vrijeme sa mnom, treba nam kvalitetno vrijeme zajedno. A to možda nije manipulacija. Pa to je onako, zato ja zovem bijela, kao bijele laži, ono, ja te slažem da bi se ti ljepše osjećala. Malo ti kažem da imam iz iskustva da žene često pokušavaju da motivišu svoje muškarce da vežbi. Dobro, možda je nespretan primjer, ali postoje na dnevnom nivou te neke vrste, ajde, možda sad i ja malo tu fantaziram, ali postoje neke male manipulacice koje se stalno dešavaju i stalno nešto pokušavamo jedni drugima da obezbedimo neku bolju poziciju, pa čak i ako to mora znači ko će baci smeći ili izvede psa. Možda se radi o nekim nesvesnim, da kažem, manipulacijama. Da bi baš bila manipulacija, mora osoba koja manipuliše da je svesna tačno šta radi i zašto radi sa kojim ciljem. Da, neće da baci smeće, neće da izvede psa. Da, da. Ok, dobro. Mislim da smo tu to oko manipulacije zaokružili. Različite uloge i načini odrastanja, da, to smo se dotakli, to smo prešli, naprosto objasnili smo da su tu muškarci na neki način najčešće onako malo u nezavidnom položaju se tiče emocija i talenta za emocionalnu inteligenciju, na šta žene, muškarci najčešće se žale u odnosu. To je onako što sam zapisao. To je onako i vezano za jedan moment u kome se mi nalazimo, jeli, 3 od 10 brakova u Srbiji opstaje, konstantno svi imamo određene razloge i ti si neko ko ima zaista bogato iskustvo u praksi, možeš da mi kažeš šta su neki ključni razlozi koji su problematični za ženu, šta su oni koji su problematični za muškarca i da li oni imaju neki dodirni tačak kada gledamo ako nešto globalno. Jel? Nešto globalno, da kažemo, ne može se to tako baš svrstati u jednu rečenicu, ali da kažem da najčešće se žene žale na nedovoljno kvalitetnog vremena provedenog, nedovoljnog fokusa na bliskost, na intimnost, na obavljanje nekih zajedničkih, smislenih aktivnosti. Prosto potreba da imaju bolju konekciju sa svojim partnerom, dok su muškarci više praktični i ne obraćaju pažnju na takve stvari i uglavnom se žale na konstantni kriticizam svojih partnerki, kako zvocaju, kako su stalno nezadovoljni i tako dalje. I onda ispadne kako su, eto, kao žene veći problem, a u stvari oni ne menjaju ništa. Žena uputi zamerku, ovaj iskulira i nastavi da radi isto i onda ona ide za njim i priča. I onda ispade kako, eto, su žene više kritikujuće, a ovi snašle su muškarci, oni se žele. Preterujem malo i pojednostavljam, ali eto, kad se me pitaš šta je, uglavnom je to uglavnom je problem u nedostatku komunikacije, u nespretnom načinu izražavanja svog nezadovoljstva. Pričali smo o tome, način na koji ulećemo u konflikte ili bežimo od njih, nijedno ni drugo nije dobro, treba naći neku meru svemu tome. Jasno. I mogu da kažem da je ono često što srećem u praksi da je seks veliki problem. U principu neujednačeni libido, žene zadovoljavaju druge psihološke potrebe seksom u odnosu na muškarce. Jako važno, tako je. I nekako žele možda da bude više obraćeno pažnje na njih, da budu zavedene, da im taj seks bude ponuđen, a ne zahtevan od njih i da ne bude tako odrađen nakon, ne znam, celog dana ignorisanja, ćutanja ili razmenjene dve poruke, šta je za ručak i tako dalje. Dakle, očekuju to više i onda ih prosto to uvredi ili jednostavno ne žele da pristanu na takav odnos, dok muškarcima to uopšte nije jasno o čemu se to radi, imam potrebu, ja imam ona, to je zajedno smo najnormalnije da će to desiti, da ćemo to uraditi. Ali gde to onda vodi? Ako ona žena koja ima potrebu da ima bliskost, kontakt, da se pomazi, da se ušuška, nema nužno potrebu za seksom, želi samo malo nežnosti, priđe svom muškarcu, on to shvati kao otvoreni poziv za seks i napadne seksualno, što se na kraju onda razvije u potpunu svađu i raspravu o tome šta je bio motiv šta je, i tako dalje, onda ona prestaje i da dolazi po tu nežnost kod njega, nego će doći samo onda kad je raspoložena za seks. I gubi se ta bliskost, gubi se ta intimnost, gubi se to ušuškavanje.
zato što ona beži jer smatra da će ovaj napasti što i hoće, verovatno iskustvo je pokazalo, i onda ona beži od njega i onda on u nekoj ulozi progonitelj, osjeća se odbijeno i onda i on je zadovoljan, to mu udara na razne aspekte kad ga njegova žena odbije. To je zapravo vrlo česta tema i za partnerskoj terapiji. I za neku dužu i širu elaboraciju. Da, ajde, da. Nekako imam utisak da smo, ne volim da završimo nekom negativnom tendencijom, nego da postavim neko fino pitanje za kraj. Koje su to zaista komponente uspješnog braka? I kako mi da kultivišemo taj neki moment u kome želimo da zaista taj naš odnos uspije? Elementi su definitivno prvo osnovno poštovanje. Moramo poštovati, ali moram da kažem i samo poštovanje. Poštovati i voliti sebe da bismo mogli da poštujemo i volimo drugog. Poštovanje, poverenje, bliskost, intimnost koja mora da se neguje, koja mora da se radi na njoj, ne smije se zapostaviti. To je ono da pričamo, da postavljamo jedan drugom dobra pitanja. Ne samo ona, kako bi ona poslao dobro, šta radi Pera, jesi da, to su servisna pitanja, informacije. Nego dobra, duboka pitanja koja će nas zapravo više zbližiti i povezati. Mora da se neguje taj za dugotrajno uspešan, da kažem, ono, kvalitetan odnos, da se neguje taj aspekt erotike i seksualni moment, jer tendencija je da to prolazi, repetitivnost dnevnog života nas udaljava. Dakle, to su stvari koje se moraju negovati. Kvalitetni, dakle, razgovori, otvorena komunikacija, provođenje kvalitetnog vremena zajedno, učestvovanje u zajedničkim poduhvatima, u zajedničkim aktivnostima, proveravanje stalno sa onim drugim, da li smo na istoj strani, da li ti je okej, je li idemo u dobrom pravcu zajedno. Jer ako hoćemo da to nešto bude dugotrajno, a da ne bude dosadno ili da nas ta dosada ne smori, da ne odemo, mi moramo da nađemo način da istražujemo unutar tog odnosa, da rastemo zajedno na neke druge načine, kako da kažemo da smo opet tu, da ne bi izašli iz tog odnosa i potražili sreću na nekoj drugoj strani. Super, ja se nadam da smo zadržali pažnju do samog kraja, ovako na samom kraju bih negdje, jer nekako uvijek na početku to nespretno uradim, a zaista želim da to ispotenciram negdje, ko mi je bio gost, odnosno gošće u ovom slučaju, reci mi šta je Beautiful Minds J&D, ti to radiš sa svojim kolegom, radite jako uspješno, David Ramadani, pozdrav ovom prilikom, možeš malo da mi kažeš koji su to konkretni proizvodi koji su izašli iz te neke vaše kuhinje? Aha. Tu postoji knjiga, vodič Vladaj svojim emocijama, tako koji je. Se bavi uopšte emocijama, ne samo u partnerskim odnosima. Emocionalnom inteligencijom, koji je vodič za emocionalnu inteligenciju, koji je napisan tako da bude jednostavan za upotrebu, lako razumljiv i da pomogne u obradi, hendlovanju, da kažem, negativnih emocija koje nam se javljaju. Kao ni jedan vodič tog tipa ili alat ne može biti zamena za psihoterapiju, tako da uvijek je poziv, ukoliko neko se osjeća preplavljeno, zaglavljeno, da potraži zaista pomoć u smislu psihoterapije. Ali kao jedna dopuna ili za ljude koji su relativno okej, koji imaju tu, da kažem, probleme svakodnevne, pa malo zapnu, da to nije na nekom nivou da je već u vidu poremećaja bilo kog, anksioznosti, depresivnog poremeća, tako dalje, je jako dobar alat. Dobar je alat za jednu mentalnu higijenu, za zapravo razvijanje emocionalne inteligencije, koja će nam pomoći svakako u svim aspektima života, a naročito u interpersonalnim. Zato je to dobro i za partnerski odnos, i za odnos sa kolegom, i za odnos sa decom, i sa prijateljem i tako dalje. Tu postoji nekih društvenih igara. I ima jako dobra, zanimljiva društvena igra koja je, eto, ako nemate ideju koja pitanja da postavljate partneru ili prijateljima, tu se može dobiti baš pregrš dobrih ideja, zanimljivih ideja koje možete postaviti ne samo partneru, nego prijateljima, čak i ljudima koje upoznamo novim, ali najvažnije sebi samima. To je jedan divan način da upoznamo nove ljude i da čujemo šta oni misle po nekim raznim pitanjima. Jeste. Znaš kako kažu, mali ljudi pričaju o drugim ljudima, srednji o događajima, a veliki ljudi o idejama. Eto tako je. Jedan sjajan način da završim ovo druženje. Jelena, puno ti hvala na gostovanju Spotlight podcastu, puno ti hvala što si izdvojila svoje dragocjeno vrijeme. Ja sam zaista uživao u ovom razgovoru. Također, hvala tebi puno na ovoj prilici i divno mi je bilo. Hvala još jednom.